Zdravo svima! U današnjem videu pripremamo 3 različite oblande od jednog pakovanja od 5 listova. Prvo što ćemo da uradimo je da pokvasimo jednu veću krpu i da je dobro ocijedimo. Stavit ćemo je ovako na tacnu, a onda ćemo uzeti jedan list oblande, pa ćemo ga bolje ovako. Pa ćemo ga u ovu vlažnu krpu zamotati kako bi nam otpustio. A onda uzimamo jednu veću šerpu i sipamo 300 g kristal šećera, pa nosimo na srednju vatru kako bi nam se šećer otopio. Dok čekamo da nam se šećer karamelizuje, iseckamo 250 g maslaca, možete da koristite i margarin, i umutimo 200 g kristal šećera sa 3 cijela jaja. Mutit ćemo nekoliko minuta da nam sve cijela ova masa posvetli i udvostruči se. Pošto umutimo sve, odmerit ćemo još 200 g blendiranih ili seckanih oraha i 300 g mlevenog keksa. Kada se šećer ovako otopio, dodajemo 250 g maslaca i ostavljamo da se otapa sve zajedno. Smanjimo vatru, pa polako sipamo žumaca i šećer. Sad ćemo sve to mešati dok se sve zajedno ne pomeša. Kada se otopi sve i poveže, evo ovako otprilike kad sve izgleda, kuvat ćemo još minut, dva da dobije još malo lepšu onu karamel boju. Ovo je neka boja otprilike koju treba da dobijete i sada sve skidamo sa vatre. Kada skinemo sa vatre, odmah dodajemo ovaj prethodno razmereni keks i orahe. Ovoj masi zatim dodajemo 100 g suvog grožđa i opet sve promešamo. Kada promešamo, ostavit ćemo da nam se prohladi 10 minuta, nećemo vrelo mazati na oblandu, a taman za tih 10 minuta pripremit ćemo fil za drugu oblandu. Odmah zatim u drugu šerpu stavljamo 300 g kristal šećera, 300 ml mleka i 250 g maslaca. Nosimo sad sve to na vatru da provre. Za to vreme razmerimo 400 g mlevenog keksa, 200 g mlevenih oraha i 100 g crne čokolade. Kada se sve otopi i provri, dodajemo čokoladu. Neprestano mešamo sve dok nam se čokolada ne otopi, a onda skidamo sa vatre. Odmah dodajemo orahe i keks. Sad ostavljamo cijelu ovu masu da se prohladi, a mazat ćemo prvo. Na obrnuti pleh od rerne stavimo ovaj papir koji smo dobili u oblandama, pa onda stavimo oblandu i na nju nanesemo ceo fil. Preko stavimo drugi list oblande, blago opteretimo otprilike ovako i nosimo da se oblanda stegne. Na red nam je došlo da se maže ova druga oblanda, iako vam je fil ove konzistencije kada se malo prohladi, potrebno je da dodate još keksa. I ovaj keks je sada sulji nego onaj koji sam dodala prvobitno u ovaj fil. Masa koju treba da dobijete treba da vam izgleda ovako. Utrošila sam 470 g keksa. Pola ove mase stavit ćemo na ovu jednu oblandu. A zatim ćemo razvući. Kada razvučemo, od gore seckamo nekih 10 bananica. Sve bananice malo ovako prstima uronite u ovaj fil, zato što ćemo preko njih prebacivati ostatak fila, pa da nam to bude što lakše. Fila ćemo staviti svuda pomalo kako bi ga što lakše razvukli. Možete sve ovako da nagurate i poravnate, posle ćete ovaj višak oblande samo odseći.
Preko ide ovako jedna naopako oblanda. Preko oblande stavimo tacnu, malo pritisnemo i opet blago opteretimo. Nosimo u frižider da se stegne. Za 5. list oblande stavljamo 5 kašika šećera i nosimo na vatru. Dok nam se šećer otopi, za to vrijeme razmerimo 200 ml mleka i 200 g keksa. Ovu oblandu koju smo zamotali u krpu odmotamo kako bi nam se malo prosušila. Kada se šećer otopio, sipamo hladno mleko. Uz mešanje otopamo ovaj karamel i kada se karamel otopi, skidamo sa vatre. Šećer se otopio, nema više onih kristala i možemo da sklonimo sa vatre. Odmah u to dodajemo 200 g keksa. Čim promešamo i sjedinimo, mažemo list oblande. Sad kad smo svuda razvukli, pravit ćemo drugi fil. Za drugi fil u jednu manju šerpu stavit ćemo 3 kašike šećera, 3 kašike vode i 100 g margarina ili maslaca. To sad sve nosimo na vatru da provri. Za to vrijeme pripremite 50 g kokosa i 100 g mleka u prahu. Biće vam potreban i mikser jer ćemo odmah sve mutiti. Otapate tako što mešate non stop kako vam ne bi previše vrilo, da višak vode ne ispari i sad odmah dodajemo mleko u prahu i mešamo. Dodajemo i kokos i opet sve zajedno mutimo. Sačekamo da kokos upije višak tečnosti pa ćemo mazati na oblandu. Posle nekoliko minuta preko ovog keks dela stavljamo ceo kokos deo. Na ovaj sam početak i na ovaj kraj mažite tanje kako biste posle lakše uvili. Ovako zavijete u papir kako bi nam se polako sušilo u frižideru, a u isto vrijeme se hladilo i stezalo.